Dobro jutro, dragi moji, drage moje. Jeste li se naspavali? Nadam se da jeste, zato što ćemo danas da se družimo sa još jednom temom, još jednim videom inspirisanim u razgovorima sa vama u proteklih nekoliko dana. Kada ste se vi meni javljali da vam gledam u šolju, karte, tumačim snove, rešavam vaše emocionalne probleme, ali kada ste se vi meni javljali da popričamo o nekim stvarima koje su vam privukle pažnju i interesovanje na društvenim mrežama ili prosto u vašem okruženju, u vašem životu, vezano za neke ljude koji se eto ponašaju ovako ili onako, što vas čudi ili vam je privuklo zanimanje i želite o tome sa nekim da prodiskutujete. A tema je škakljiva, tako da obzirom da niste imali nikog u svom okruženju sa kim biste smeli to da popričate jer vas je možda stid, drago mi je da ste u proteklih godinu dve dana prateći moje videe na YouTube-u ukopirali da ja jesam osoba sa kojom možete da pričate o svemu bez ikakvih ograničenja i tabua i drago mi je da o tome pričamo, pa je takva i današnja tema. Ono što je jako zanimljivo vezano za sve te online termine kada se vi meni javljate da vam gledamo šolju, karte, tumačim snove i ćaskamo o svemu što vas muči i što vas zanima, problem je često vezan za vaše partnere koji se ponašaju tako da su vas razočarali i da je sve u početku bilo divno i krasno, a da nakon nekog vremena su oni počeli da se ponašaju krajnje puno nepoštovanja, puni nepoštovanja, znači prema vama, da se okreću za drugim ženama, da lajkuju drugim ženama objave, da im šalju srca pesme na zid i da vas obrukaju, ono što se kaže. Tako da ste me obično u tim online terminima pitale zbog čega se muškarci tako ponašaju, zbog čega menjaju svoje ponašanje od početka veze pa kroz trajanje vaše veze i na kraju sa završetkom vaše veze. Činjenica je, dragi moji, da ja uvek vas učim da kada se upoznate sa nekim i privučete nečiju pažnju, izuzetno je važno da zapamtite taj trenutak i po pravilu svako od nas pamti kako je nekoga upoznao i kako mu je veza krenula. Ono što ja stalno vas podsjećam i što stalno od vas tražim jeste da ne menjate način ponašanja prema svom partneru, odnosno partnerci, koliko god da vam veza trajala. 3 dana, 5 dana, 5 godina, 50 godina. Znači, poenta je da ono što je vašeg partnera privuklo ne sme da nestane tokom godina vašeg veze, poznanstva ili braka, jer to je osnovni razlog zbog čega će vaš partner, odnosno partnerka, izgubiti interesovanje za vas i zbog čega će vaš partner, odnosno partnerka, potražiti drugu, odnosno drugog. Tako da, znate sami da uvek svaka žena reaguje intelektualno na muškarca, znači sviđa joj se način na koji on se njoj obraća, način na koji živi, govori, priča, pažnja koju joj posvećuje. I tako je, dragi moji momci, dragi moji muški pratitelji na YouTube-u, jako važno da ako ste u početku pokazivali pažnju svojoj partnerci u smislu pisali joj poruke, slali joj pesme, slali joj srca, govorili je koliko je volite, koliko je lepa, seksi i poželjna, nemojte očekivati da ako to posle nekog vremena prosto jeste se smorili, da, jer vi niste osobe koje pokazuju interesovanje na taj način, ali ste negde pročitali, naučili da to tako treba i čim osvojite devojku ili ženu, vi prestanete da joj se obraćate na taj način i istog momenta se začudite zašto posle nekog vremena ona prestala da odgovara na vaše poruke i zašto je posle nekog vremena ona potražila drugog. Znači, ako ste se približili time što ste joj pokazivali pažnju, što ste eto bili pažljivi kroz poruke, pisanje, javljanje, odgovaranje, znači ona možda želi da joj vi istog momenta odgovorite na poruku ili da se istog momenta javite kada ona vas pozove, ako to prestane i prestane da bude nešto što ćete vi pokazivati u vremenu koje će uslediti nakon vašeg poznanstva, budite potpuno
potpuno ubeđeni da će ta devojka ili žena potražiti nekog drugog ko će biti dovoljno revnostan da se potrudi da uvek bude njoj na raspolaganju, jer mi to žene želimo. Zato nas i nazivaju slabijim polom, jer mi za Boga želimo da stalno imamo muškarca koji je, ono što se kaže, na gotov za sve naše potrebe, bilo da smo gladne da nam nešto donese, da pojedemo na posao, bilo da je počela da pada kiša pa da nam donese kišobran ili da nas vrati kući, bilo da je naglo postalo hladno pa treba da nam donese džemper, bilo da nam nosi zimbilje sa pijace, bilo da se eto javi jer nam nešto treba, krenulo je da šiklja voda u kupatilu ili u kuhinji, treba da se zavije neki šraf ili neki ventil. Znači, momci, morate shvatiti da smo mi žene nejaka bića i da je nama potrebno da vi nama stalno budete na raspolaganju za sve što nama padne na pamet, a za uzvrat, naravno, mi ćemo vama uzvraćati istom količinom pažnje. Tako, drage moje dame, muškarci strašno vole da njihove partnerke njima sad budu uvek na raspolaganju, pogotovo uveče kada su se oni vratili sa posla ili sa treninga ili sa utakmice ili iz grada sa društvom kada su se nešto zezali, kada se istuširao, lega u krevet i hoće sa vama da razmenjuje vruće porukice. U takvim nekim trenucima vi ne smete da budete umorne, da budete nervozne zato što je vaš dan bio ovakav ili onakav, ne možete da budete razdražljive jer zašto bi on to radio s vama iz svog kreveta umjesto da dođe u vaš krevet. Znači, morate biti puno razumevanje da je to ono što on u ovom trenutku želi i što vi morate u tom trenutku da zadovoljite, jer ako vi budete u fazonu šta ti pada na pamet, ispustite mu slušalicu, budite potpuno ubeđene da će on pozvati neku drugu. Jer svako od nas ima bar jednu osobu koja je, ono što se popularno kaže, na lageru, koju može u svakom trenutku da pozove, ali budite srećni da ćete uvek vi biti taj koji je prvi izbor osobe sa kojom ste u vezi ili u braku. Znači, ako ste prvi izbor nekoga ko se eto vas seti u trenucima kada mu neko treba, treba da budete eto zahvalni tome i da se prosto potrudite da svom partneru se nađete na raspolaganju za ono što je njemu potrebno. Razgovor o nečemu, možda on želi da vam se izjada kako je njemu bilo na poslu, kakav je njegov bio dan, ili prosto eto želi malo da razmenjuje neke vruće porukice, sličice ili telefonski seks, izađite mu u susret da bi sutradan on mogao da izađe u susret za ono što je vama potrebno. S druge strane, muškarci strašno vole devojke i žene koje ih u toku dana preterano ne smaraju porukama, zato što su, za razliku od nas, drage moje dame, muškarci takvi da oni nisu u stanju da konstantno rade dva posla u isto vreme. Mi to možemo jer mi moramo da budemo i supruge i majke i domaćice i spremačice i kuvarice, svašta nešto, tako da smo mi navikli da radimo više stvari u isto vrijeme i možemo da kuvamo ručak i da pustimo poruku svom partneru, u smislu mislim na tebe, nedostaješ mi, i da mu pošaljemo poljubac. Oni to ne mogu. Ako je u kanalu i radi svoj automobil, menja ulje ili šta god, ispod haube čačka nešto i prčka, ili generalno sedi s ortacima priča, ili gledaju neku utakmicu, ili gledaju neku pornjavu, ili pričaju ono sede u kafeu, on definitivno se neće setiti da u pauzi vama pusti neku porukicu ili da vas pozove, jer muškarci prosto ne da na taj način pokazuju da im nije stalo, nego prosto nisu u stanju da rade dve stvari odjednom, i to morate da razumete i da se zbog toga ne nervirate i da očekujete da kad završi sa svim obavezama se javi i da insistirate da pred spavanje se javi ili ujutru pre nego što mu počne radni dan, tako da je ono čuveno dobro jutro i laku noć muško uvek i do sada i od uvek i uvek će biti pokazatelj koliko je u stvari muškarcu stalo do svoje partnerke, i insistirajte da dobijete dobro jutro i laku noć, a sve između ako bude u stanju da se javi, i ako ne bude u stanju da u toku dana još nešto i dodatno sa vama popriča, to dobro jutro i laku noć neka vam bude siguran pokazatelj da misli samo na vas, da ste mu vi savršeno dovoljne i da mu ne treba ni jedra druga.
Sljedeća stvar koju također, dragi moje ženske prijateljice, morate da vodite računa, jeste to da svi muškarci strašno vole da im je žena najizvolite kada požele i seks uživo. Znači, njemu je izuzetno teško da svoje vrijeme opet rasporedi za razliku od nas, tako da napravi tih sat vremena do 2 sata slobodnog vremena. Već smo o tome pričali da treba i da pospremi sobu ili treba da skupi pare za hotelsku sobu ili za gorivo da vas negde izveze u neku šumicu da imate seks na javnom mestu. Znači, definitivno muškarci nemaju tu sposobnost brze i lake organizacije koju mi imamo, tako da morate shvatiti da ako vas je on pozvao na seks sada, da vi morate odgovoriti sada, jer ako vi budete u fazonu, sad ću ja malo da taktiziram, pa ću ja da kažem ne mogu, sada moram da vidim šta, kako, gde, pa ga ostavite 3 sata da čeka kao fol na odgovor. Za 3 sata on je već izgubio taj raspored, znači drugar već koji mu je ustupio ključeve od stana da može da vas vodi u drugarov stan, već mora da se vrati u stan, tako da vam je automatski sve propalo. I zbog čega? Zato što ste taktizirale. Tako da je izuzetno važno, drage moje dame, da u trenutku kada on kaže da je raspoložen za seks, istog momenta vi budete raspoložene za seks, budete u fuzonu ono, čekaj samo da proverim da li nisam nekom nešto obećala i kakve su mi obaveze, da se recimo možda treba nešto mami ako ste mlađe, ili treba mužu ako ste udate, ili treba deci ako imate decu, znači da vidim da li mogu, i ostavite ga da čeka nekih 15 minuta, jer zašto? Još je debilnije da istog momenta odgovorite da ste slobodne, što znači da vi ne radite apsolutno ništa u životu, samo čekate da on vas pozove. Znači nekih 15-20 minuta, znači pusti me samo da vidim da li sam slobodna, da nemam nekih drugih obaveza, da nekome nešto nisam potrebna. Za tih 5 sata koliko on čeka na vaš odgovor, vi se stuširite, sredite i kaže da mogu da izađem, nije nikakav problem. Tako da eto, izuzetno je važno da u trenutku kad je on raspoložen za seks uživo, da vam kažem zbog čega je to baš taj trenutak i zbog čega se muškarci strašno nerviraju ako mi u tom trenutku nismo raspoložene za seks uživo. I obrnuto, dragi moji muški prijatelji, znači ako je žena iz bilo kog razloga zauzeta, ili su joj roditelji strogi pa je ne puštaju, ili je udata, ili ima obaveza oko dece, ili ima obaveza oko posla, starih roditelja ili šta god, znači onog momenta kada ona napiše mogli bi da se vidimo, potrudite se, dragi moji muški prijatelji, da nađete načina da sa njom izađete na kafu, jer to njoj ne znači želim da te vidim da bih sa tobom imala seks. Znam da je vama smarenje da sa njom pijete kafu, a da u 99% slučajeva to ne znači seks, ali morate razumjeti da nekada kada je nama potrebno sa nekim da popijemo kafu uživo, da malo šetamo rukom u ruci, da se malo ljubimo negdje, znači vi morate ipak izaći nama u susret i pružiti to nama što je nama potrebno, da bi sutradan mi pružili ono što je vama potrebno. I treća stvar koja je izuzetno važna, dragi moji muški i ženski prijatelji, jeste da bez obzira koliko možda u trenucima kada imate seks jedni sa drugima niste nešto bili stigli da se pretjerano opustite i niste bili nešto pretjerano raspoloženi za seks, jer tad kad je on želo, vi niste želeli i obrnuto, izuzetno je važno, a to je ono što sam obećala jednoj mojoj pratiteljki da danas spomenem, jeste koliko je važno da odglumite orgazam i koliko je važno da odgumite zadovoljenje i oduševljenje, da bi to sada dodatno opustilo vašeg partnera, odnosno partnerku, da pomisli da je to sve sad između vas dvoje super, bez obzira što možda nije, možda na 50% ili 70%, ali vi morate odglumiti apsolutno oduševljenje, znači 100%, wow, kako je ovo bilo super, kako mi je bilo ekstra, kako si bio dobar ili kako si bila dobra. Zašto? Zato što je vašim partnerima izuzetno važno da imaju tu potvrdu da ste im i dalje seksi i poželjni, da ste i dalje nešto što njima prija i što vama prija,
i da praktično ne moraju da razmišljaju da ćete vi potražiti neku drugu osobu sa kojom će vam biti zanimljivije i bolje i obrnuto. Zašto? Zato što ako pokušavate u seksu da taktizirate, u smislu ja ne znam, pa neću, pa ne mogu, pa se nešto prenemažete, pa ste nešto stisnuti, bilo da ste muškarci ili žene, znači ako ste negde na 50% svojih kapaciteta i mogućnosti u seksu, logično je da će vaš partner, odnosno partnerka, svaki naredni put biti u fazonu, a gledaj, može to i bolje i potražit ću nekog sa kim je bolje. Tako da definitivno je odglumiti dobar seks i dobar orgazam izuzetno važno i to nije ništa nepošteno. Znači, važno je jer je važna potvrda da je između vas sve ok. Znači, to je način na kojima je i ženama i muškarcima potrebno da se osjećaju dobro. Znači, imali smo dobar seks, znači naša je veza ok, njegovo osjećanje prema meni su ok, njeno osjećanje prema meni su ok, ja sad mogu da odem kući ili da se okrenem na drugu stranu i spavam ako smo u bračnim odnosima ili u vezi i da budem potpuno siguran ili sigurna da je između nas dvoje sve ok. Tako da je ovaj video ceo sa ovim uvodom nešto što sam želela da vam kažem, zbog čega ova treća stvar je važna. Znači, zašto je važno odglumiti zadovoljenje u vezi, zadovoljenje u braku, zadovoljenje u seksu, zadovoljenje u bilo čemu. Znači, potrebno je da sebe montirate tako da svaka njegova poruka bude: e pa, gde si ti, brate, nemate 100 godina. Znači, možda ste u fazonu: jebote, ne znam gde se nalazim, imam toliko posla, frka mi je, znači, ludilo, svašta nešto, i stiže poruka od nje ili stiže poruka od njega. Znači, mora, znači, montirajte svoj mozak da u tom trenutku automatski, znači, volum, što se kaže, znači, raspoloženje bude sa 1 na 10 i da budete u trenutku kada odgovarate na poruku, da budete u fazonu: u, brate, zdravo, ovo desi, šta ima, znači oduševljenje. Vaše oduševljenje odglumljeno jednom, drugi, peti put. Deseti put već nije odglumljeno zato što ćete vi bukvalno sebe istrenirati da na njegovo ime na displeju vašeg telefona vaše srce brže kuca, vaše raspoloženje se popravlja i na taj način ćete u početku sa nekom glumom, znači, ipak sebe istrenirati da reagujete jako pozitivno i veselo na svaku njegovu poruku. Isto važi i kada vas zove. Znači, 2 sekunde, glava vam je puno problema, deca vrište, trče na sve strane, prolili su sok i smoki po podu, islekali su vam kauč, vi ste u haosu, ali on zove, želi da vam čuje glas, želi nešto s vama da se konsultuje vezano za posao ili mu je pukla guma ili šta god. Muškarcu je izuzetno važno da od onog trenutka kada on čuje vaš glas preko telefona, da vaš glas zvoni. Znači, oduševljenje: e, desi, drago mi je što si pozvao, šta ima, šta se dešava, i naravno razumevanje za njegove probleme, u smislu: jao, ne znam, na poslu je haos, jao, brate, baš mi je žao, ono, kao, ništa, proći će i to, ima takvih dana, bit će dana bolji. Možda je vaš dan totalno skenjan, ali morate da naučite da odglumite interesovanje za svog partnera, odnosno partnerku, zanimanje, veselost u glasu, raspoloženje da osoba čuje da joj je drago, vama je drago što ste se sa njom čuli. Zašto je to važno? Da bi vas ta osoba ponovo pozvala, jer neće vas pozvati ponovo ako vi budete u fazonu: šta hoćeš? Ili kaži. Nisi u smiru, smaraš, brate, ajde, budi brz, nerviraš me, u haosu sam. Jel ti ne znaš kakvih ja problema i muka imam? Neće vas pozvati ponovo. I iste varijanta vezano za seks, koliko je gluma u seksu bitna, zato što sa tom glumom vi ćete, znači, osobe, pričali smo već o tome kako odglumeti orgazam i zbog čega je važno da budete jako glasni, zašto je važno da budete jako pokretni u krevetu, znači da to bude rad guzom, da bude definitivno
definitivno aktivnost u krevetu, maštovitost u krevetu, rotiranje u krevetu, sad ja hoću da budem gore, sad ja hoću da me ti maziš, ja hoću sad od pozadi, hoću ovu pozu, hoću onu pozu, da on bude u fazonu, wow, jebote, kako je ova žena luda. I onda će on želeti seks ponovo sa vama. On će želeti da vam se javi, da kaže, jebote, kako je bilo super ono sinoć. On će želeti da o tome priča, on će, imat ćete temu za razgovor. I zašto? Zato što ste prosto odglumile jedan orgazam i odglumile oduševljenje njime i odglumile oduševljenje tim seksom i automatski ste stvorili mnogo dobru svest u njegovoj glavi o vama, u smislu ova žena je super, ova devojka je super, želim ponovo da joj se javim, želim ponovo sa njom da budem, želim ponovo sa njom da imam seks. Jer čak i da nije bilo nešto sjajno, opet sam vas o tome učila, recite mu, sad uradi to ovako, uradi onako i vi recite svojoj partnerci, želim to da uradiš ovako, onako, tako da ćete vi, ako imate susrete, razgovore, pozive, poruke, komunikaciju, viđanje, seks, učestal, ono što vam ja stalno pričam svaki dan po ceo dan, znači svake, kakve god probleme imali u vezi komunikaciji, braku, što god, sve će se to u hodu rešiti samo uz malo glume. Dragi moji, dragi moje, danas sam želela o tome sa vama da pričam, pišite mi vaše komentare, kakve ste glumice, umete li da živite život i da budete glavne glumice u svom životu ili ste neka sporedna uloga ili statirate negde u kukuruzu, znači umete li da budete glavne glumice u svom životu, umete li da same pišete scenarijo, znači svog života, i umete li da ostale glumce, znači postavite na mesto gde im je mesto, da koordinirate njihove uloge, i umete li da živite svoj život. A ako ne umete, javite se meni, Viber WhatsApp, broj je +381 61 15 28 432, javite se za te online termine, da vas ja tome naučim. Ljubim vas i pozdravljam, gledam se sutra sa nekom novom temom, nekim novim videom, pišite mi komentare, sugestije, predloge, šta god, pitanja, tu sam, a do tada ostajte mi zdravo!